Ono što je tradicija ili politika firme, to je da Vodovod, čini mi se, već godinama učestvuje u svakoj akciji kada su u pitanju mladi. Svejedno da li su to vrtići, škole, sportski klubovi koji okupljaju veliki broj mladih, a meni je posebno drago da evo i ovde učestvujemo na neki način u ovoj akciji podele paketa najmlađim sugrađanima. Ja koristim samo ovu priliku da im poželim sve najbolje u životu i Vodovod će svakako nastaviti da učestvuje u životu ovog grada, kažem posebno kada su u pitanju mladi. 5 ili 6 godina da učestvujemo u ovoj akciji. Onda vreme prolazi mnogo brže nego što sam ja mislio.